Kada ste delile papire, kako ti je rekla Madison? Rekla je onako, give me that. Aha, daj mi to. I onda ja sam kao, you can't talk with me like that. Aha. Šta to znači? Ti ne možeš da pričaš tako sa mnom. I šta si joj onda rekla? Onda je rekla je onda, Ne, ti šta si njoj rekla? da, I will give you it if you said please. Aha, ako te zamoli. I onda ona je rekla, can you please give me it? Bravo, Lina. Sama si se odbranila ljubavi. Da, stavila sam je na mjesto. Šta mislite, ko je najpametniji u porodici? Alina. Ko? Alina. Šta ti misliš, Alina? Da. Baš mislim da je Alina nije toliko pametna. Pa ona jeste pametna, znači nemoj da me provociraš moj da. Tako kad si u školi, ti si fokusirana, radiš, obraćaš pažnju, slušaš učiteljicu, najbolja si u školi. A čim dođeš kući ti nećeš sa mnom da radiš ništa. Samo kad je tebi volja. A kad ti ja kažem ajde da sednemo, ti nećeš. Pošto tada i da ne moram. A šta ako ja želim da proverim koliko dobro znaš nešto, matematiku ili pisanje? Kako ću to da proverim ako ne kod kuće da vidim da ti ja zadam neke zadatke? Imaš parent teacher conference. Šta imam? Parent teacher conference. Imam roditeljski. Odeš na roditeljski, pričaš šta treba sa pričaš. Sa učiteljicom? Da. I reći će da sam ja dobar student. Da si dobar student. Da. Aha. I? I onda, čau. Šta si rekla za zub, ljubavi? Klima mi se. Dobro, i? Što nećeš da ti se klima? Pošto neću da porastem. Što nećeš da porasteš? Pošto hoću da ostanem slatka i lepa kao što sam sad. Pa ti ćeš uvijek biti slatka i lepa, Alina. Ali nisam i jako slatka kao što sam bila. Kao što si sad, misliš? Da. A koja je razlika kako si velika i slatka i mala i slatka? I dalje si slatka, Alina. Nikad nisam slatka kad sam velika. Kako nisi? Što nisi? Bićeš prelepa i pametna i svašta nešto. Ja sam već prelepa i pametna i uvek hoću ovako prelepa i pametna da budem. Pa dobro, ljubavi, ostaćeš tako, to se ne menja. Ne, menja se. I radit ćeš neke nove zanimljive stvari kad porasteš. Znaš? Ali ja hoću da radim to što sad radim, pošto ja uvek hoću da postanem mala i slatka. Znači, ja hoću da uvek tako budem i nikad neću da se promenim. Znači, hoćeš da budeš mala i slatka? Da. Da tu treba da nađeš slike. Da. Kako tako brzo radiš, Alina? Laganica mi je. Šta ti je? Šta ti je? Laganica. Laganica ti je? To za tebe nije ništa, ha? Možeš da mi ponoviš tu reč, molim te, samo me pogledaj. Laganica. Samo da ću ja. A što bi ti pobedila? Pa ja sam dete. Kakve to veze ima? Ali nekad mogu odrasli. Pa mogu nekad odrasli, da, zato ću ja sada pobedim. Ali ja ću. Sad ćeš da vidiš kad ja pobedim. Sad ćeš da vidiš ja kad pobedim. Vidiš da vas tulam. Šta radiš? Rasturaš ovu igricu. Da. Okej. Još uvek nije kraj, Alina. Da, ja znam. Ja moram ja. Kako si to znala? Da vidimo. Pa moje je više. Moje. Pa moje je. Pa moje. Ajde da izbrojimo. Tipu 21, 22. I ja imam 12, ti imaš 22. I ko je pobedio? Ja. Jel me Mislim zezaš? da sam ja pobedila. Kako to uvek pobediš? Kako? Imam dobar mozak. Šta imaš? Imam dobar mozak.